Pa kako moj brat, ovaj, dobro. Koji inače vas prati se, pa možda si ga i upoznao. Jesam, dobro. Jesam, ja, ja se nadam. I? Pa on je oženio kineskinju, pravu kineskinju. Ima dvoje dece, ima Anđela i Stefan. Ona ima 13 godina, a Stefan ima 11. Kako zove kines? Ko aj, ona? Aj, znaš kako zove? Hu. Kineskinja, ta Hu. Hu se zove. Hu. Aha. Aha, hu, ja rekao, pitaš na engleskom. Jo, hu, pa kineskinja, hu. A moj brat zna i da peva na kineskom i da priča, stvarno, stvarno, ovo, ja sam se... Zna i neki, pa neki, znaš pevaš na kineskom? Da, da, da. Ne, a stvarno, ovo, ja sam se baš, jako je težak jezik, ali svaka mu čast. Oni imaju 300, oni imaju, oni ne znaju svi o njihovu, taj alfabet, koliko sam čuo. Pa, ovaj, on zna. I baš sam se iznenadila i drago mi je, on je bogat čovek. Ovde žive ili žive u Kini? Ovde. A idu stalno. Ali ima neku vezu on sad da nam sredi, pošto ne stiže mi neke pošiljke sa AliExpressa. Sve. I ima velika, ima sa shipping je skupo. Sve ćemo srediti. Dobro.